U ovoj epizodi Rare and Share podcasta pričamo sa čovjekom koji je pre 10 i više godina započeo borbu za terapiju za svoje dete i njegovo iskustvo je ogromno. Davor Duboka je gost Rare and Share. Pogledajte ovo. Davore, dobrodošao u Rare and Share. Hvala ti puno, jako sam srećan što sam ovde, mislim da je ovo idealna prilika da uradim nešto što nisam dugo uradio, a to je da budem snimljen negde u Srbiji. Da, ti si u stvari sada sa svojim dolaskom dao Rare and Share-u jednu internacionalnu dimenziju. To ćemo tek da vidimo, pošto mislim da će teme da budu više onako lokal-patriotske. Slažem se, ali ipak, ne vidim se kažem, dolaziš, ti si došao iz Francuske i hvala ti što si našao vremena da za ovo kratko vreme koliko boriš u Srbiji dođeš u Novi Sad i to po ovakvom snežnom vremenu, tako da ti hvala. To je bilo neizbežno, mi smo se dogovarali i nije bilo snežno vreme, tako da obećano i ispunjeno. Bravo. Imam još jednu važnu stvar da kažem, zašto mi je drago da si ti ovde. Ja mislim kada bude bila postavljena ova epizoda da će tačno proporcija da bude u kontekstu rodne ravnopravnosti 3 sagovornice i 1 sagovornik. Dobro, znači da pokušavamo da ispeglamo to. To. Mada, u stvari, to je sad zapravo, ako pričamo o retkim bolestima, generalno to je nešto što si i ti siguran sam primetio, prosto rodna neravnopravnost postoji, sad možemo da pričamo o tome da je to zbog toga što se uglavnom majke bave time da preuzmu borbu najčešće za svoju decu, ili možemo da pričamo o tome da su žene emotivnije, ili ima 1000 mogućih objašnjenja, ali činjenica je da smo u manjini. Tako da je ovo zaista, ovo je unutar retka prilika da se nađe ovakva dvojice tata. Ako dozvoliš, bio jednom jedan mali dečak po imenu Boris. Bo od milja, Bo Kihot, čak bi se moglo reći. Tom dečaku su njegovi roditelji neznajući podarili nešto posebno. Nešto sasvim posebno, retko. Ne sluteći, njihovi gene su se pomešali na takav način da su obe njihove kopije, baš tog jednog gena, koji je nesavršen, kod obe odredile Bo život. Ćemo iz početka. Ajmo od početka, u stvari, fascinantno je, ne pamtim kad sam zadnji put to čuo ili pročitao. Sećam se zapravo prvog puta kada mi je to jedan deo tog bloga koji je nastao avgusta 2012. pročitao. I to je bilo ni manje ni više kod Rade u Beogradskoj hronici. 4 dana nakon što je taj, zapravo, evo ne idem od početka, nekako pretpostavljam da ljudi znaju, ali vratit ćemo se nazad. 4 dana nakon što sam objavio, čini mi se drugi taj tekst, sam dobio poziv od organizatorke sa RTS-a, koja je rekla, pročitala sam, hoćemo da radimo priču o tome. I zapravo, u svemu tome, naravno, bilo je puno emocija, ali su bile negde iza paravana, zato što čoveče, treba da gostuješ po prvi put u životu na nekoj televiziji. Mislim, ja sam došao iz jedne potpuno druge sfere. Ja sam, malo pre smo pripremajući se ovde pravili šale na račun mog originalnog posla. Znači, radio sam kao dizajner zvuka u pozorištu u tom momentu i zapravo nisam uopšte nijednog momenta mogao da pomislim da ću sad ja da budem s druge strane mikrofona ili kamere. I onda dođem u situaciju da Rada Đurić čita jedan odlomak iz tog mog bloga i ne znam nisam znao tada kako da se postavim, kao što ne znam sada kako da reagujem na to nakon toliko vremena. To je jedna od onih stvari, puno pisaca će ti reći, to nisam ja, to je moja olovka napisala, ja uopšte ne znam. I onda posle pročitaš i pitaš se odakle je bre to došlo. Došlo iz srca. Ajde mi kažeš priču onako kako je tamo i napisano, ali sad u ovom formatu pričamo od početka, kada ste počeli nešto da sumnjate, pa da prođemo vaše iskustvo. Pa priča je u stvari priču sam zapravo toliko puta ispričao da postoji jedan određeni rizik da sad neko ko bude gledao ili slušao ovo
Kaže, ovo je dosadno. Zato što toliko puta je ispričano da je postala mehanika. Neću neki dan sam je ponovo pričao. ja ti neću to dozvoliti, verujem. Ali, mislim, uz taj mali, uz tu malu ogradu na početku, dakle, ima evo sada više od 10 godina, kad je jedan taj mali dečak, Bo Kihot, moj prvi stariji sin, bio poslat na neke analize u Tiršovu, zato što se ispostavilo da ima anemiju koja se ni na koji način nije tretirala onim čime se obično tretira, preparatom gvožđe i tako dalje i tako dalje. I zapravo smo ne znajući, naravno uvek je panika, to je prvi odlazak u bolnicu sa detetom koje u tom momentu ima 3 godine tačno. Sticam okolnosti, inače, naš prvi odlazak u bolnicu, to sam posle shvatio i povezao, bio 28. februara, na dan retkih bolesti. Wow. I sam po sebi, mislim, svaki roditelj koji je ikad odveo od svoje dete u bolnicu, bilo da je palo na glavu ili ima problem s noćnim okrenjem ili nešto potpuno deseto, zna koliko je to trauma, zato što to više nije tvoj pedijatar kog dobro znaš i s kojim je hi-hi-ha-ha, odjednom ulaziš u jedan potpuno drugačiji svet gde postoje, mislim, vrhunski stručnjaci u svojoj oblasti, gde postoje medicinske sestre koje smatraju zapravo te lekare za viša bića, gde se odnose prema njima na takav način i gde zapravo očekuju od roditelja i od dece donekle da se na isti takav način s tim nekim strahopoštovanjem ophode i hteo, ne hteo, zapravo upadneš u to. I taj prvi susret tamo je u stvari bio takav. Trebalo nam je vremena da nađemo način da komuniciramo sa lekarom koji je preuzeo Borisov slučaj, koji ga je zapravo momenta kada ga je dodirnuo prvi put rekao on ima uvećenu jetru i slezinu. Dakle, nešto što u tom momentu nismo primetili. Odjednom prelazimo iz anemije u to da odmah googlaš, a šta to znači da ima uvećenu jetru i slezinu? Aha, slezina kad je uvećena, to se vadi. Međutim, on ne spominje to. Onda kreneš da kopaš dalje, onda shvatiš, čekaj, mi smo na hematologiji, uvećena jetra i slezina, leukemija. I sad pratiš polako. Srećna okolnost za nas je bila, srećna okolnost je bila, nismo morali da ležimo u bolnici, bili smo iz Beograda u Beogradskoj bolnici, pa smo dolazili svaka 2-3 dana i zapravo to se u naredne 2,5-3 meseca pretvorilo u jednu ozbiljnu rutinu. 2 put nedeljno, dođemo tamo, zapljunemo se, što se kaže, sestre nas zapišu, pa onda vađenje krvi, pa onda ultrazvuk, da se nešto promenilo. Analize su iste, pa dodaju još 2-3 nove, pa sad ti googlaš šta je to u stvari, da bi na kraju došli do toga da i zaista ću da skratim to nešto što, evo, možemo da pričamo o tome šta sam napisao u blogu i malo pre sam rekao da se ne sjećam puno tih stvari koje sam rekao u blogu, ali ono što je činjenica je da zahvaljujući, bez obzira to jednoj noti lekara koji nije znao da se odnosi prema svojim pacijentima i njihovim roditeljima, taj lekar je u isto vreme bio vrhunski stručnjak koji je isključio sve moguće hematološke bolesti i rekao, i zapravo to je interesantno, to je prvi put da smo mi seli s njim da razgovaramo, dakle 2,5 meseca smo bili tamo, a čoveka smo viđali na hodniku ili tamo u dnevnoj bolici, da nas je stavio u sobu i rekao, znate, ovo je metabolički, ja ću da uradim analizu, to može da bude, ja sad znam šta je on mogao da sumnja tada, ali nisam siguran da smo mi tada bili u stanju da to ponovimo, jedna ili druga ili treća bolest. To se vidi u analizi kosne srži i treba da uradimo neke dodatne analize. Nema potrebe da više dolazite kod mene dok ne dobijemo finalni rezultat. I evo sad mogu da kažem, posle 10 godina sve je tragikomičnije što više vreme prolazi, mi taj rezultat nismo nikad dobili. By the way, u zagradama. Zašto nismo nikad dobili rezultat? Zato što
jedna od onih tipičnih stvari u bolnicama, mislim da je stvar koju najviše čujemo i danas, kao što je bilo pre 10 godina, nema reagensa, čeka se nešto. I sad stoji negde neki uzorak krvi, ti ne znaš da li taj uzorak krvi može da stoji, da li je zamrznut, da li nije i tako dalje, koliko može da stoji, da li treba ponovo da se uradi. Zapravo nije bilo mnogo bitno više za nas kao porodicu. To je zapravo bio moment u kome smo se mi spakovali i otišli tamo gde znamo da postoji ekspert za bolest za koju smo sumnjali, Gošeovu bolest, za koju se ispostavilo da je u stvari, eto, dijagnoza Borisova. A to je Ljubljana i tamo smo otišli jedan dan, porazgovarali s tom doktorkom koja je među vremena otišla u penziju, ali u tom momentu je važila za vrhunskog, balkanskog i šire eksperta za Gošeovu bolest i generalno za te urađene bolesti metabolizma i dobili smo rezultat koji je pokazao da definitivno jeste Gošeova bolest u roku od nedelju dana, ali ono što smo zapravo dobili mnogo više od toga je uverenje da će sve da bude okej. Zašto? Zato što ovde je, kao što rekoh, lekar koji je postavio dijagnozu, vrhunski stručnjak za jednu određenu oblast. Boris nije upadao u njegovu oblast i tu prestaje njegovo interesovanje dalje za Borisov slučaj. Dakle, dobili smo jednu vrstu smirenja i ohrabrenja da će sve da bude okej, s jedne strane, a s druge strane, zapravo u Tiršovoj, tokom svih tih čekanja i gomile guglanja, smo pročitali da postoji lek za Gošeovu bolest i pročitali smo koja je njegova cena. I to je, toga se recimo sećam odlično iz bloga, da li je bolje da dete ima leukemiju ili da ima Gošeovu bolest za koju terapiju u tom momentu mislim da smo pričali oko $100.000 godišnje. Svake godine do kraja života mislim da je to tačna fraza koju sam koristio više puta pišući to. I zapravo, mislim sad kad pričam iz ovog konteksta i nekima koji pre 10 godina nisu u stvari bili uvučeni u sve ovo, ovo možda zvuči, možda je malo teže da se poistovete, ali zapravo kad pogledaš, pre 10 godina nije bilo budžeta za retke bolesti. Da. Nikakvog. 2011. I ovo sad pričam iz jedne druge uloge, iz uloge u koju sam posle ušao, u NORBS i tako dalje. 2011. je usvojen zakon koji je omogućio to formiranje tog budžeta za retke bolesti. 2012. je počela, međutim, pošto je bila izborna godina, ništa se nije desilo. I kreneš da se vrtiš u krug i da tražiš informacije i dođeš do toga da u stvari informacija nema nigde jer niko ne zna. Da bi na kraju, posle nekoliko meseci nekog sedenja i čekanja u nadi da će to da se reši. Znaš, i dalje u tom momentu, valjda i dalje veruješ da, bez obzira na sve, živiš u državi. Država zahteva neko uređenje. Uređenje znači da će stvari, zato što si bolestan, da reše oni koji treba da ih reše. Postoji ime bolesti, postoji terapija. Međutim, mislim da je onako prvi znak negde u maju te 2012. na našem poslednjem odlasku u Tiršovu, pre nego što smo u tu Ljubljanu otišli, bilo jedan od mlađih lekara koji je rekao, a imate vi neke kontakte među političarima? Otkud mi kontakti među političarima? Mislim, to je prva reakcija, zapravo ispod toga ona reakcija je šta će mi kontakti s političarima? Ko sam ja, roditelj nekog dečaka koji ima 3 godine i sad cela ova priča koji prosto sticajem okolnosti ima nešto, jer ima lek, treba da se leči. Osim što, onda smo od tog maja, recimo, kad smo konačno potvrdili dijagnozu, do leta pustili da to ide svojim tokom. Šta to znači? Malo smo istraživali, malo smo pokušavali da ostvarimo neke kontakte, ali nismo aktivno ušli u to kao porodica, kad kažem u množini, prosto to je moja supruga i ja, dakle majka Borisova i ja, nismo nikada smatrali da je ispravan put da sad, kao što je tada već bila praksa, se izađe u medije da se moli za pare. Smatrali smo da je to pogrešan put, da nije dobro za nas kao porodicu,
da generalno to nije sistemski način rešavanja stvari, opet, i mislim da imam utisak već sad da se nameće tema sistemskih stvari kroz ovo o čemu razgovaramo i da ću je puno puta iskoristiti tu reč ili tu frazu sistemsko rešenje. I pokušavali smo kroz neke kontakte da dobijemo konkretnije informacije, međutim, to se zapravo nije nigde mrdalo, da bi u jednom momentu ja shvatio da sam ja, dok smo provodili ta 2,5-3 meseca u Tiršovoj, ja vodio, ali bukvalno dnevnik. Dana tog i tog, mi otišli tamo i tamo, lekar rekao to i to i tako dalje. I onda pomislio, pa imam dovoljno kontakata u svom okruženju, zahvaljujući i svojoj struci u kojoj se radio i svojim nekim prijateljima koji su u tom momentu, je Twitter baš bio u ozbiljnoj ekspanziji, mnogo pre Maska, da bi zapravo mogao da iskoristim to što znam ljude koji znaju ljude, makar tako u tom virtualnom svetu, da pokušam da proširim svoju priču, pa da vidim šta će da bude od toga. Da uključiš na neki način javnost. Da uključim javnost, pa u stvari bilo je jasno da je neophodno da se uključi javnost, ali u stvari u tom momentu razmišljaš ne o javnosti, nego kako da dopreš do ljudi koji će javnost da obaveste. Da. I iskreno nisam imao nikakvu ideju, međutim, pričajući sa jednim drugarom mojim, koji je u tom momentu bio jako aktivno na Twitteru i bio u stalnim kontaktima i na čuvenim tweet-upovima i tako dalje, sa celom tom nekom ekipom ljudi koji su u stvari jako poznati u svojim sferama, od novinara, preko sportista do blogera. Rekao mi je, samo šta god da napišeš, javi mi, momenta kada ti to javiš, ja sam spremio da to ode na 100 adresa, da zamolim ljude da pročitaju i podele. I ja kažem, u redu, i spremim taj prvi blog i kažem, sutra, mislim da je bio 15. avgust, čisto da napravim taj kao vremenski odmak, znači od maja do avgusta se zapravo, recimo početkom avgusta neki krenulo da se kuva, ali ima nekoliko meseci u kojima variš to kao porodica, kao individua, šta se desilo i razmišljaš o koracima. I možeš da ostaneš tu gde si ili možeš da pokušaš nešto da uradiš i mislim, u stvari tog avgusta smo odlučili da pokušamo nešto da uradimo i od momenta objavljivanja to je u roku od nedelju dana pročitalo 15.000 ljudi. I to je zapravo, ako pričamo o nekom onom aha momentu, to je taj moment u kome stvari zaista kreću velikom brzinom, da se odvijaju, da se otključavaju, ne postoji ništa jasnije. Mislim, da se ne zavaravamo, zato što... Ali vidiš da se nešto dešava. Strašno, pa da, zato što strašno je kompleksno zapravo sve to, ulazimo i to je ona stvar koju vidimo u svakodnevnici, dakle, zapravo ne ulazimo mi samo u domen medicine i toga zašto neko dete nema neki lek. Mi ulazimo tu u domen da je to na nivou višem, znači na nivou politike, da vlada treba da donese neku odluku. Šta je vlada i kako funkcioniše? Da ste imali časove ustava u srednjoj školi ili ne? Domen ekonomije, raspoloživo sredstava. Niz, dakle, svega u stvari. Odjednom treba da budeš, pa ne ekspert, ali da počneš da razumevaš stvari koje te apsolutno nisu doticale do 2 momenta pre toga, jel? I evo sad se vraćam konačno na to prvo uživo gostovanje, što se kaže u prime time-u, jel, 6 popodne, kod Rade u Hronici, i to kreće da otvara sad razna neka vrata i tu je odjednom sad se postavlja pitanje, a na koja su sad ona gde treba da dočekaš raširenih ruku, a koja nisu vredna tvog vremena i tako dalje. I u stvari, odatle se to dalje odmotava u jednom smeru koji sve više prestaje da ima veze sa Borisom i sve više postaje nešto što se zove u tom momentu borba za obolele
sa Goševom bolešću, prvo decu, pa onda sve zajedno, pa onda druge metaboličke bolesti koje isto imaju terapije, ali niko nije mislio na njih. I odjednom otvoriš oči pred onom čuvenom statistikom kojom počne verovatno svaki razgovor za retke bolesti. Retku bolest ima jedna osoba u 2000 ili 5 na 10.000, 6 do 8.000 retkih bolesti i tako dalje i tako dalje. Odjednom otvoriš oči na sve to i kažeš, pa ovim ljudima treba ne pomoći, ali treba im glas. I sad srećna okolnost u svemu tome je zapravo uz sve te aktivnosti se pomalo kretalo nešto negde paralelnim tokom u smislu da se taj budžet za retke bolesti, dakle godinu dana ranije osmišljen, konačno i aktivira, da se sastavlja neka komisija koja odlučuje o tome i da Boris bude među prvo 3, ako ne grešim sada, dece koje je dobilo terapiju u novembru 2012. godine. I u stvari moje olakšanje da smo to rešili, da Boris počinje da dobija terapiju, se pomešali ili bolje rečeno preplelo sa time da sam počeo da mislim, čekaj, ako ovo mogu da uradim za njega, zašto ne bih pokušao da uradim i za druge? I to se opet preplelo sa time da je NORBS, Nacionalna organizacija za retke bolesti Srbije, videla da se nešto komeša tu u tom prostoru i da sam dobio zapravo poziv da ne da im se priključim, nego da postanem izvršni direktor organizacije. Dakle, od jednog roditelja zdravog deteta do izvršnog direktora jedne organizacije o kojoj ne znam ništa u tom momentu zapravo, osim da nisu bili previše aktivni u tom domenu kada sam ja pokušavao za Borisa konkretno nešto da uradim, u jednom periodu, zaista kratkom, od godinu dana. Ajde mi sad reći, to mi je neki važan moment i negde sam sam sebi postavio kao cilj da ljude, porodice, pojedince ili kako god, koji se suočavaju sa sličnim izazovima koje si ti sad opisivo, da ih ohrabrim. I zato ti još jednom hvala na gostovanju, jer je tvoj primer, vaš primer da kada se pokreneš, kada počneš da radiš, stvari se pomeraju. Ne ide lako, ne ide brzo, ni približno onako kako bi ti želeo, ali postoje stvari koje se mogu menjati. Jel si svestan uloge svog aktivizma u tom kontekstu? Prošlo je 10 godina, Davore, ali neke stvari koje su tada se zavrtele, sada već izgledaju potpuno drugačije. Prvo, hvala ti na podsjećanju na godine. A onda, ne znam da li sam svestan, nekad jesam, nekad nisam, je najprecizniji odgovor koji mogu da ti dam zapravo, zato što, evo, malo pred spremajući se za ovo, pa ćaskajući usput smo spomenuli to koliko je to što sam pisao došlo do nekih ljudi na načine na koje nisam mogao da očekujem i zapravo svaki put me strašno ganulo i svaki put sam u isto vreme tužan, zato što ako neko ima potrebu da traži i nađe na internetu nešto takvo, znači da ima neki problem koji nije rešio, pa traži rešenja. Da. I s druge strane, ganut podrškom koju sam dobio od tih ljudi u smislu da su mi rekli koliko je njima pomoglo. I u stvari, mogu samo da kažem, jako mi je drago što je pomoglo i nadam se da je pomoglo, u stvari, evo, bez nekog brojenja, znam najmanje 5 ljudi kojima je čitanje toga pomoglo da naprave korak ka tome da se aktiviraju. Dakle, iz one uloge, zapravo meni je taj blog bio iskorak iz uloge pasivnog roditelja koji, ta reč pasivno zvuči grozno, ali činjenica je pasivno, u smislu čekaš da se desi, da. U ulogu hajde da uradim šta ja mogu i
znam iz razgovora sa ljudima da je njima čitanje toga pokazalo da je to moguće. I svi oni su, i moram da priznam da me kao vođe te jedne organizacije, posle to strašno nerviralo, svi oni su otišli svojim različitim putevima. Niko to nije radio kako sam ja radio. Mislim, moj ego ponekad, kao i svaki od naših ega, kaže, a pa ne, oni ne rade isto. Međutim, ne, svi koristimo svoje kapacitete najbolje što umemo. Dakle, to je bila inicijalna kapisla. Odatle se to dalje razvilo u ono što ti ljudi najbolje znaju da rade i znamo da je to dovelo do rezultata. Znamo da i dan danas to dovodi do nekih rezultata za neke ljude i s jedne strane bih voleo da kažem, nadam se da će u budućnosti, s druge strane, u stvari, onako idealistički, kad pričaš o nekakvim misijama i vizijama u tvojoj glavi, voleo bih da niko više ne mora da prođe kroz to nikad više. Voleo bih da ovome nikome ne zatreba. Ali dok treba, tu je. Ali dok treba, tu je. Iz lične perspektive, za tvoje tekstove i za tvoj blog skrenula mi je pažnju supruga i ja sam njega uzeo da konzumiram kad je sin izlečen bio. Znači, skroz sa nekom distancom, znači ne u tom trenutku, ali su i emocije i poruke i sve ono što si tamo komunicirao bilo mi jako poznate i jako sam se prepoznavao i pripremajući se danas za ovaj razgovor sam još jedanput prošao kroz te tekstove i siguran sam da mogu da budu putokaz, inspiracija. Ne nalaze se tamo precizni odgovori, ne nalazi se tamo know-how, ali ni ideja ovog podcasta Renešer nije, jer ne može, možda neke stvari koje pričaju ljudi iz domena baš medicine ili farmacije, možda i budu, ali je više to neka podrška da nisi sam, da dileme koje se pred tobom postavljaju, pred tvojom porodicom i izazovi nisu neobičajeni. I tako da ti hvala na tome što si pisao i volio bi da nastaviš, ali ajde o tome. Da, malo je teško, zapravo to je, mislim, puno puta sam razmišljao, evo, vraćam se, kad smo dogovarali podcast tamo u septembru, ja sam rekao, bilo bi divno da to uradimo u novembru. Na 10 godina. Na 10 godina, znači, zapravo Borisova prva terapija je bila, znači, 29. novembra, dan jedne davne republike. Oni malo mlađi što slušaju ne znaju ni ko je, ali jedne republike u kojoj smo, bar nas dvojica, eto, bili rođeni i donekle odrastali i eto, interesantno je, mislim, ja volim generalno, ja sam kao neko koji je završio jednu gimnaziju koja se orijentiše prema matematici, volim broje, pa počelo je 28. februara, danom retkih bolesti, a na neki način se završilo 29. novembra na jedan dan koji je nekad bio strašno važan, a sada je nama, rekao sam to na Facebooku, mislim, puno puta naš porodični praznik. I da, bilo je 10 godina i neverovatno je šta se sve u stvari tu prevalilo za tih 10 godina. I na ličnom planu, kad kažem na ličnom, mislim, dakle, sa Borisom, jer zapravo, i mislim da je to jedna poruka koju nisam nikad u blogu imao, ali mislim da je jako važna, kad jednom počneš, nema zaustavljanja. Terapija Borisova 29. novembra nije značila da si ti siguran da ćeš da imaš tu terapiju sledeće godine, i sledeće godine, i sledeće godine. Evo, 10 godina kasnije, i tu sad snažno ulazim u stvari u taj domen politike zapravo, možemo i dalje da kažemo da ne znamo da li će Boris da ima tu terapiju kada bude budžet određen, zato što je cela ta priča o retkim bolestima započeta kao metod da se reši pitanje 3 dečaka. Aha. 3 pacijenta, zapravo nisu 3 dečaka bila, ali nije bitno, 3 dece. I to se širilo na jedan način koji zapravo nije baš bio previše planski. Sada to deluje relativno stabilno već neko vreme, ali meni kao nekome ko je dugo bio u tome, ostaje taj strah da bi sutra moglo da se desi da
I o tome sam isto pisao zapravo Da, baš blogu hoću da dosta sam, davno. Ali ću te podsjetiti na to, to mi je baš važno, zato što baš ovo kako si opisao. U jednom trenutku ste verovatno osetili da je jedna vaša borba možda završena, jedna pobjeda i sad si čak rekao da je okočan jedan period, terapija počela, ali ti tamo pišeš da je u jednom trenutku terapija bila prekinuta. I sad, svakako ćemo mi u opisu epizode postaviti link da ljudi pročitaju. Ja bih želeo da, eto, iz ove perspektive, koliko god da se sećaš, potpuno mi je zato što, i kako da kažem, i taj moment vremenske distance sa sobom nosi određenu vrednost. Desilo se kašnjenje, odnosno prekinuta je terapija. A razlog je? Birokratija. Uvijek je razlog birokratija. Razlog zašto tog budžeta nije bilo od početka 2012. je birokratija. Neko nije na vreme napisao, sastavio, potpisao ili odobrio neki papir. Uvijek je to u pitanju. I ti si, znači, u trenutku sada terapija, vidite, svedoci ste poboljšanje i da vam potom kažu, sad, nema. Da, s tim što, ja se sećam odlično i šta sam kome rekao tada i na koji način sam reagovao i bez obzira na to ne želim da to ponovim, ne zato što mislim da je nekome korisno ili nije korisno, nego zato što mislim da je važno da kažem, jer je to dobar nauk onima koji ostvare nešto, da nikad nikakvo uljuljkavanje ni u šta nije dobro. I prvo bilo je uljuljkavanje, to sad smo rešili terapiju, da bi to uljuljkavanje bilo poljuljano, time što odjednom nema terapije, a u tom momentu pričamo o tome da te terapije nema 1 nedelju, bio je prekid od nekoliko nedelja finalno, ali da sam ja s jedne strane svestan da ako pustim da to prođe tako, dok imam sve te kontakte i dok znam sve te ljude koji će to i dalje da šeruju i da šeruju i da utiču negde na nekakve donosioce odluka posledično, da ne smem da pustim to iz ruku. I s druge strane, sećam se jednog snažnog osjećaja toga da sam se osilio, kao sad ja mogu sve. I nekad ne možeš sve. Zapravo, možeš, sad malo life coaching ulazimo, ali u life coaching ulazimo, uvijek možeš sve na šta se naumiš, samo je stvar u tome da nekad ne možeš odmah sve kako si naumio. To što si rekao da naučit ću da vozim bicikl ili naučit ću strani jezik, ne znači da ćeš sutra naučiti. To je proces i ovo je isto bio sastavni deo tog procesa mog učenja, ulaženja i izlaženja u medije, iz medija i u retke bolesti, iz retkih bolesti na neki način. Gde sad dolazimo do te jedne teme koja je u stvari balans privatno-poslovno na svim nivoima, zato što odjednom mojim ulaskom u retke bolesti, mojim prihvatanjem da budem nešto u Norbsu, meni to odjednom postaje posao. I ja to mogu sad da kažem nakon 10 godina, ili sam mogao pre 3 godine da kažem, ali pre 6 godina bih rekao, ne, ja volontiram tamo. Činjenica je da volontiranje nije aktivnost kao ni hobi bilo kakav, zapravo, mada ne poredim sa hobijom, ali u smislu oduzimanja vremena. Tako je. To nije stvar koja ti oduzima 22 sata dnevno. NORBS, retke bolesti, su u dobrom delu mog života oduzimale između 22 i 26 sati dnevno. Budio sam i spavao sam se razgovorima s ljudima s kojima sam sarađivao u tom momentu, razmišljajući o stvarima koje treba da se urade, sastancima, sve to vreme imajući zapravo stalni posao, koji mi je omogućavao da to radim, jer sam radio u pozorištu, bez fiksnog radnog vremena, sa radnim vremenom, koje je uključivalo zapravo da dođem kad je predstava ili da budem malo više tamo kada su probe. Dakle, imao sam nešto što puno ljudi ne mogu sebi da priušte, to je jedna vrsta slobode, da kada te neko zove iz Ministarstva zdravlja, s kojim smo tada najviše komunicirali, ili nebitno, iz neke druge institucije, i kaže sastanak za pola sata, ja mogu da se nacrtam tamo za pola sata, što puno ljudi sebi ne može da priušti. Da. Dakle, tu debelo prelazimo tu granicu volonterizma i prelazimo u granicu
nečega što u stvari u jednoj grupi to osetim dan danas kada razgovaram sa ljudima koji su u ovom domenu udruženja, organizacija. Prljava reč je kad si zaposlen u organizaciji. To je onako kao za koga radiš, ko te plaća. Razumem i ja, aj super, i tu temu, nisam očekio da možemo da dođemo, ali mi je potpuno to okej. Jedna od sagovornica rekla ono kao profesionalni roditelj, odnosno da neko svoje angažovanje koje se tiče tebe, tvog deteta, ali i te zajednice, uzima ti vreme, uzima ti energiju, uzima ti resurse, ali je li toliko strašno da si profesionalac u udruženju građana? U udruženju pacijenata, da budem precizan. Da li to sa sobom, znam da nosi taj prizvuk i suočavamo se sa raznih strana, ne moramo sa njim da podelimo, ali ima to nešto kao, čekaj sad kao, a sad, da li je moguće napraviti rezultate ako nisi posvećen 22 ili 26 sati, kako si ti rekao, i super je što si rekao da si imao poziciju, praktičnu privilegiju da možeš to. Neko ko nije iz Beograda, pa tamo da ima isti raspored, to je neizvodljivo. I znači, prosto, nekada za neke takve stvari je potreban je malo profesionalni angažman sa nekim veštinama, sa nekim skillovima i možda i sa nekim unapređenjem tih skillova. Ne, odgovorit ću ti zapravo pitanje, a šta ti misliš? Zato što... Ja nemam dilemu, ali ja mislim da su te stvari potrebne. Onda ću ja tebi isto da kažem, ja isto nemam dilemu, međutim mislim da puno ljudi ima. Ima različitih razloga i možemo da po tome pristupimo analizirajući psihološke aspekte, od rada organizaciji do pojedinca koji vodi jednu organizaciju njegovih ili njenih motiva, do određene vrste generalno stigme koje imamo u Srbiji vezano za NVO, i to ko finansira NVO, pa jedna tema koja, eto, možda mnogo više zapravo pre 10 godina nego sada validna, ali je i dalje validna, do toga da ono sa čime sam se ja zapravo susretao u jednom davnom periodu, tamo na samom početku, posle to malo ili sam naučio da ignorišem, ili je splasnulo malo, ali ono što sam puno čuo je šta je njegov motiv, zašto on to radi. I takva pitanja, znam da je Irina Ban bila ovdje, ima jedna divna stvar koju sam od nje naučio, ljudi govore stvari ne analizirajući tebe, nego pokazujući kako oni misle. Dakle, kada oni pitaju šta on ima iz toga, oni se pitaju da sam ja u toj poziciji, a šta bih ja smatrao kao dovoljno dobru naknadu za to. Nekome je to slava, popularnost, koliko god je to apsurdno, mislim, pričamo o retkim bolestima ili nebitno bilo kojoj od organizaciji, udruženju pacijenata, obolelih osoba, ali da, taj kontakt sa visoko pozicioniranim ljudima isto ume određenima da bude privlačan, nekome je to činjenica da pomažu, jer time izbegavaju da pomognu sebi, nekima je to činjenica, smeješ se zato što odmah kreneš da razmišljaš koga znaš takvog, jel da? Tako je, ali vrlo... Ja nisam čuo da nikome pričali, jako dobro analiziraš, zato sam te to pitao, imaš jako dobre uvide. Razlog zašto imam jako dobre uvide je prosto zato što i tu zapravo ovo je izokolni odgovor na pitanje profesionalizacije udruženja, zato što sam shvatio da ne znam dovoljno i dalje mislim da ne znam dovoljno, ali sam radio na tome da saznam dovoljno. I to je uključivalo da naučim i vođenje projekata, i pisanje projekata, i organizaciju događaja, i upravljanje organizacijom, strukturom jednom, i komuniciranje, i ono što zovemo pregovaračke veštine, i javni nastupi, i milion drugih stvari. I uvek se pitam da li sam posvetio vreme, uvek sam negde posvećivao vreme, uvek sam se samo pitao, kad se osvrnem, čekaj, jesam možda malo previše vremena posvetio ovome, a trebalo je onome, zato što to ide iz jednog mog ličnog perfekcionizma zapravo u svemu tome.
koji opet do neke granice, svaki perfekcionizam je do neke granice dobar, negde možda kaže čekaj stani malo. Posle opterećenja. Inače ulazimo u onaj tipičan termin koji koristimo svakodnevno, burnouta. Imali smo novozelandsku premijerku nedavno koja je otvoreno rekla ja sam u burnoutu. I to me zapravo dovodi na tu jednu temu, jednu stvar, zapravo jednu misao koju sam imao davno kada sam se prihvatio toga u Norpsu, gledajući ljude oko sebe. To je možda moja neka prva analiza ljudi oko sebe bila, ne možeš ovim da se baviš aktivno duže od 3-4 godine da ne izgoriš. I ja sam u Norpsu bio 6,5 godina, pokušavam kao da budem precizan, nema veze, 6 ili 7 godina. I mogu samo da kažem da je do nekog uvek je bilo strašno zadovoljstvo gledati kako se stvari pomeraju, kako si uticao na nešto, ali je činjenica da se iza toga gomilalo svega i svačega. Počev od tog nedostatka work-life balansa, koji sam ja zapravo uspeo ponovo da uspostavim nakon što sam otišao iz Norpsa, zato što sam tad shvatio koliko je to potrebno, mogao sam mnogo jasnije da vidim. Od toga preko toga da smo ipak, zahvaljujući mojim kolegama u Norpsu, došli nazad na priču profesionalizacije i toga da li zapravo za mene je stvar kao i za tebe, nema dileme, ali postavit ću je vrlo jednostavno. Da li dok radiš to, ako je to tvoj jedini posao i ako ga radiš dobro, možeš da obezbediš svojoj porodici da jede? Hajde da banalizujemo, znači osnovne potrebe, piramida potrebe, pa osnovne potrebe. Da možeš da jedeš, da se okupaš, da ti bude toplo. Jel možeš da obezbediš svojoj porodici to ili ne? Dok istovremeno obezbeđuješ nekim drugima ostvarenje nečeg drugog na piramidi, ali potpuno jednako važno, a to je da dobiju pristup zdravstvenim i socijalnim uslugama. I ako je odgovor ne, mi imamo negde neki problem. Da. I mislim da je to, kada pričamo o profesionalizaciji, suštinski moj odgovor. Vrlo mi je važno da pomognem, a moram da jedem za to vreme. Naravno. Pravu rečenicu koja se to pitanje, a šta ti imaš od toga i što ti ovo uopšte radiš, je nešto što, jedno vreme smo isključili komentare na YouTube kanalu, pa smo uključio se, ja mislim da će toga biti. I sad, to je neko pitanje koje može da se nameći, ne tražim da odgovoriš u moje ime, ni slučajno, ali da ima nas i vas i oni koji su dolazili ovde da pričaju, koji su zaista pomerali stvari, i ono što je sad jako važno, to je da nisi pomerao stvari samo za svog sina i nisi se ograničio, kako da kažem, na one koje imaju istu dijagnozu, nego prosto odjedanput vidiš spektar, jedan univerzum vrlo autentičnih, posebnih, sjajnih ljudi koji se bore i nekako gledaš da li tu može da postoji prostor unapređenja, da li može nekako to da se stvari isprave. I ovo što si rekao, baš mi je super reč, a to je da si se jako radovao sa kolegama iz Norpsa kada se stvari pomeriju. Bez obzira koliko se trudiš iza i koliko to tebe oduzima, ali ti vidiš da se stvari menjaju. I to je jako važna stvar. Dok se menjaju. I tu se, zato što vraćam se malo na burnout, ali nije samo to. Postoji skup stvari od kojih bi u stvari odvojio to. Jedno je, kad si previše u tome, da vraćajući se opet na ono što sam rekao, nekad neke stvari možeš da uradiš, ali s vremenom, a ne sutradan da naučiš nešto novo ili da postigneš nešto novo, dakle negde je potrebno vremena, samo što mislim da svako od nas sam sebi daje ograničenje u smislu dokle to ima smisla, a preko toga više nema smisla da se borimo. Najbolji primer zapravo je taj nacionalni program za retke bolesti, koji sam ja zapravo na neki način čim sam usvajanjem
mogu sad da kažem, završio karijeru u Norpsu i to je tačno, ali je sticao okolnosti u smislu moglo da se desi da bude usvojen mnogo ranije ili mnogo kasnije, ovako se samo lepo poklopilo da mogu da kažem ovo poglavlje je sad zatvoreno i ostavljam nešto stabilno na 3 godine ili 2,5 godine u amanet onima koji ostaju tu da se bore. I to je jedan proces bio koji je zahtevao pa evo od mog dolaska, znači decembra 2012. dok sam malo shvatio šta treba da radim posle prvih nekih konferencija, ajde da kažemo da od sredine 2013. zapravo ili možda od kraja kada smo imali tu neku veliku konferenciju gde se termin plan za retke bolesti, program za retke bolesti prvi put spomenuo, do momenta kada je 2018. Usvojen, je dakle prošlo 5 ili 6 godina. Taj dokument je prošao kroz 1.000.000 faza, te faze, to sam se puno puta sa puno ljudi smejao, sve te faze tog dokumenta su stajale kod izvršnog direktora Norpsa na računaru. Ne u Ministarstvu zdravlja, ne u fondu, ne kod predsednika te komisije ili radne grupe zapravo koja je radila to. Mogu slobodno da kažem, bez toga da spomenem svoje ime, da nije bilo Norpsa tadašnjeg, takvog, da gura besomučno to, da zakazuje sastanke svakonedeljne, ali zaista čita rečenicu po rečenicu dok niz najvećih stručnjaka u različitim oblastima za retke bolesti analizira svaku reč, da nije bilo Norpsa, to se ne bi nikad desilo. I to je s jedne strane. S druge strane, ako mogu da onako uprem prstom u jednu stvar koja je dovela do mog burnouta, i ne samo mog, to je bio isto taj program. Jer znali smo od početka tog procesa, nije kraj kad imaš slovo na papiru, kraj je kad se to slovo konstantno i konzistentno primenjuje. I do toga, nažalost, s tim programom nismo nikad došli. Uprkos ogromnom naporu ljudi koji su ostali u Norpsu posle. Iz ovih ili onih razloga i zapravo snažno pokušavam da izbegnem da uđem duboko u politiku i nadam se da ću uspeti do kraja, zato što mislim da ima mnogo drugih tema. Nesumnjivo je. Ovo je sve jedan od mojih omiljenih citata, u stvari tu možda možemo da zatvorimo priču sa politikom direktno, je Bertolt Brecht, koji kaže kako je najveća neznalica i najnepismenija osoba je ona koja ne razume da sve zavisi od politike. Cena hleba, cena cipela i tako dalje. Zapravo nije bio citat, bila je parafraza, ali sve jedno, to je suština onoga, dakle, kroz šta god da spomenemo ovde od mog ličnog i privatnog odnosa sa mojim detetom i mojom porodicom, do toga da li on nema lek, do toga da li je usvojena strategija ili program, kroz sve to naravno provejava politika i zato snažno pokušavam da se sklonim, ali nesumnjivo je da se ambijent u kome se priča o retkim bolestima drastično promenio za 10 godina. Da, to se možemo složiti, da. Norps je osnovan 2010. godine, do 2010. godine niko nikad ni reč nije rekao o retkim bolestima nigde. Ja se sećam iz priče, to je ono kao legende, kad se ispredaju, ti dođeš u pola neke organizacije, nakon nekoliko godina, oni kažu, znaš, mi kad smo, prvoborci, kad smo bili, mislim, ne govorim uopšte ovo u smislu da ni podaštavam nikakav loš kontekst, ne. Pa ne znam, ali upravo tako malo zvuči, uopšte nije to, ne. Zapravo jeste prvoborački, zato što takve legende zapravo istovremeno, koliko god im se smejemo, malo osnažuju moral onima koji dolaze posle. Ono što oni su skoro na glavačke izbačeni bili iz Ministarstva zdravlja sa tog nekog prvog sastanka, kako su rekli retke bolesti, ovi su rekli, ne znamo o čemu pričate. Dakle, mi smo u periodu od 10 godina došli od ne znamo o čemu pričate do toga da skoro da nema dana u medijima kad se spomenju retke bolesti ili jedna od retkih bolesti, za koju se i naznači da je retka bolest. Da, eksplicitno se kaže. Dakle, u tom smeru poboljšanja, proširenja svesti onog klasičnog awareness raisinga je puno postignuto.
Mislim da je velika mana toga što u istom tom periodu nije došlo do profesionalizacije razumevanja toga. Dakle, niko nije pokušao zaista da se bavi time, osim možda pojedinačni slučajevi, znam da je bilo doktorskih radova, naučnih radova koji su pokušali da se bave retkim bolestima kroz prizmu statistike, da Batut imao neki svoj godišnji izveštaj koji zapravo bio urađen čisto da bude urađen, a ne da zaista da realnu sliku, ni o broju pacijenata, ni o stanju, ni o lekovima i tako dalje. I, dakle, došli smo do toga da postoji jedna velika ekspanzija u broju terapija, u načinima lečenja, u pristupu, u tome kako se organizuju lekari u ekspertske centre, u svemu tome što je zapravo opet taj program pokušavao nekako da pokrije i definiše za budućnost, i toga da nemamo sagovornika sa druge strane. Koja je god da je ta druga strana, da li pričamo o politici, dakle o ministarstvima i fondovima, ili pričamo o struci i nekad između nas, među udruženjima. Jer šta je uvek bila poenta NORPS-a? Poenta NORPS-a je bila da kažemo mi kao retki, malo pre si to rekao i to je nešto što ne može da se izbegne u svakom razgovoru o retkim bolestima, mi kao retki smo jači zajedno, jel? I moramo da vidimo šta nam je to zajedničko i da se za to borimo. Ne isključujući pri tome da postoje razlike i da u ovom momentu ima recimo hitna terapija za bolest X, i da svako procenjuje svoj prioritet. I zapravo za mene, i reći ću ovo vrlo grubo, ali za mene potpuno tačno, cela poenta NORPS-a je da mi jedni drugima kažemo mi nećemo gaziti jedni preko drugih, jer to ne ide nikome u prilog. S druge strane, podrška onih koji donose odluke je izostala na svakom nivou. Opet, zašto je NORPS sedeo i organizovao te sastanke? Zato što zapravo samo NORPS-u bilo u interesu da se to desi. Da. Jednosmerna ulica, imaš osjećaj da je... Na kraju se postavlja pitanje, i ovo sam sad ja iz onog mog burnout perioda kad izgovaram, na kraju se postavlja pitanje, čekaj, smo išta postigli. I mislim, moj odgovor je jesmo, kao što si ti malo rekao, ja nemam dilemu. Ja isto nemam dilemu. Apsolutno, da li je dovoljno? Nije, ali zato postoje ljudi koji sada sede na tim pozicijama, neki u NORPS-u ili u nekim drugim udruženjima, koji svako na svoj način doprinosi. Da li to može bolje? Sigurno da može. Da li smo opterećeni svakodnevicom iznad toga što pokušavamo sad jednom jako kompleksnom oblasti da se bavimo? Apsolutno. I da li je sada teži život u Srbiji nego što je bio pre 10 godina? Evo, ostavljam onima koji slušaju da kažu, ali ja, rekao si na početku, kao iz inostranstva, jel? Da, dobro, ali da, različite su... Ja vidim neke stvari, evo, ali mislim da ih svi vidimo. U jednom trenutku si rekao da je na početku kod tih prvoboraca, da su bili metaforički, nadam se da je to metafora, naglavački izbačeni od strane Ministarstva zdravlja, i sada se jesu stvari u mnogome promenile, ali posebno taj odnos i kontekst i komunikacije i svega ostalog prema lekarima prema struci, koji su, kako da kažem, i tih punih 10 godina su na pozicijama i da se po nekim stvarima to nisu stvari mnogo promenjile, čak ni u kontekstu da nisu updateovani po pitanju terapija, znanja, prosto dostignuća, a s druge strane imaš roditelja koji ima to svoje jedno dete i posvećeno je, i zaista sam nekad u situaciji da shvatim da roditelj nekada zna više u nekim stvarima od samog lekara, pa prosto eto sad tvoj neki komentar na to i na pogled na to. Imao bih puno nekih različitih odgovora, bojim se da bi većina njih bili shvaćeni kao da napadam ili branim nekoga. Međutim, to što kažeš je nesumnjivo u smislu updateovanja, ali u stvari mislim da si dotakao suštinu time i onda se postavlja pitanje odakle u stvari potiče taj problem. Za roditelja je dete to jedno dete ili njihovo dete, nije bitno da li je jedino. Za lekara je to jedno u nizu pacijenata za koje nemaju ogromnu količinu vremena,
pogotovo kada pričamo o opštoj praksi, ali zapravo i kada pričamo o specijalistima. Pa evo, možemo da se vratimo na onaj moj primer. Lekara koji je Borisov postavio dijagnozu, se bavi čovek leukemijama. Njemu koševa bolest nije značila ništa u tom momentu. I on je našao za shodno da nas ispravno uputi dalje. Prosto je bilo tako koje je bilo i sami smo se snalazili i strašno puno ima toga da kako bih rekao, neizbežno je da se snalazimo sami i bilo bi divno da imamo više podrške. Jedna od tema, pošto kažeš 10 godina ili više, činjenica je da ima puno lekara, zapravo mali broj lekara se tu specijalizovao za određene retke bolesti. I naravno, kada jednom uđeš u tu oblast, držiš se nje, zato što profesionalno ti omogućava da uđeš dublje u nju, takođe možeš da napreduješ kao lekar, kao naučnik u smislu pisanja radova na fakultetskom, univerzitetskom nivou i tako dalje. Ali čak mislim da su i oni u manjini. I onda imaš ono što ću da nazovem grubo, a u stvari ne mislim uopšte loše, prosečnog lekara, onog koji bi da se bavi, ali nema vremena i oni se dele opet ugrubo u dve neke grupe. Oni koji priznaju ono što si malo pre rekao, roditelj zna bolje od mene. I one s druge strane koji kažu jednostavno naprave zid i kažu ja nemam vremena za ovo. Ja nemam vremena za ovo, ja ću da dam minimum informacija jer ima sledeći koji dolazi, koji će da ima recimo akutni problem koji treba odmah rešavati, ne mogu ja da se borim sada sa sistemom, a taj sistem, i to je ono što je tragedija zapravo u svemu tome, taj sistem može da bude interni i eksterni, taj sistem nisu samo pacijenti koji nadolaze na 15 minuta. Taj sistem je opet od toga da možda staviš hleba na sto iz te pozicije, da li radiš tu ili radiš još negde, da li te podržava sistem koji je oko tebe, dakle tvoja bolnica, tvoja ustanova, ili dodatno otežava tvoj život kada i počneš da se boriš, pa na kraju i oni najbolji skrenu, i da li na najvišoj instanci, dakle na instanci zakona i pravilnika, upravo znaš šta možeš i šta treba da očekuješ, a drugo, da li to uopšte možeš da ostvariš uprkos tome što piše negde. I mislim da tu zapravo dolazimo sasvim slučajno, zato što sam krenuo u jednom potpuno drugom smeru, ali zapravo mislim da dotičemo opet temu profesionalizacije. Kao što sam ja dolaskom u NORBS shvatio, čekaj, ovo je nešto gde mogu da pomognem jer sada imam kontakte, recimo, iz čega mogu da se bavim podizanjem svesti, ali ne znam dovoljno o kliničkim studijama, ne znam dovoljno o terapijama koje dolaze, ne znam dovoljno o tome, i gradio sam se, kao što znam da su svi koji su ikad bili u NORBS-u gradili nešto za sebe kroz nekakve dodatne edukacije. Lekari, i nije nikakvo čudo jer im je posao takav kakav jeste, bave se ljudskim telom, ostaju u svom domenu i momenta kada im kažeš, znate, u pravilniku član 16a, 3. pasus, 7. alineja, što su opet stvari koje sam ja morao da naučim, da ih razumem, oni kažu, ne dolazi u obzir da ja ulazim u to. Pitaju pravnika, recimo, u ustanovi, ne kažem da to obavezno tako izgleda, ali može tako da izgleda, ali pitaju pravnika u ustanovi koji nađe način da kaže, a ne, to ne važi za nas. I oni slušaju njega bez daljeg ulaženja u to, jer nisu oni pravnici. Retki su oni zaista među njima koji su prevazišli svoje okvire. Kad kažem retki su do tog nivoa da nedavno sam bio na jednom sastanku u Bosni, u Sarajevu, i tamo sreo jednu davnašnju poznanicu, lekarku koja je odavno, i samo me podsjetila na to, malo nismo se dugo videli i kontekst je bio drugačiji jer je tada bio NORBS, a sada je firma u kojoj radim, ali me podsjetila na to koliko je ona kao genetičar prevazišla svoju ulogu genetičara.
ušavši u tu neku komisiju za retke, to jest rijetke bolesti tamo u federaciji, odnosno na nivou BiH, istovremeno vodeći evidenciju o genetičkim testovima, upućujući i osnažujući udruženje pacijenata šta i kako da rade, da ostvare svoja prava i tako dalje i tako dalje. To je retkost. Evo, do te mere je to retkost da uzimam primjer iz susedne zemlje, ne iz Srbije. Razumem. 2 razloga. Prvi, toliko ih je malo, naravno, taj je očigledan. Drugi je, ne bih da spomenem nekog odavde, pa da se neko drugi uvredi. Dobro, ovo je vešto bilo. Dobro, to se uvežbalo javni nastup i narativ koji mora da se sadrži na nekom frame. Ali evo i sada si u ovom delu rekao si jednu stvar koja je jako važna. Sad ću ja pokušati tebe da parafraziram, a to je da se tu, evo sada kada sam te slušao, nije mi to ranije palo na pamet. To je zaista prepušteno ličnoj inicijativi i motivaciji iz pozicije roditelja, to jest nekoga ko ima ili retku bolest ili član njegove porodice ima retku bolest, pa eto izgleda i prema lekarima, znači prepušteno ličnoj inicijativi, ličnoj motivaciji i onome ko je spreman da izađe iz okvira ili da proširi spektar vidika ili da unapredi svoje znanje. Zato što je problem u tome da ne postoji okvir u kojima oni mogu da rastu. To je pre neki dan sam pročitao, opet se vraćam motivacijne poruke, ali evo gledam žbunje, odnosno cveće ispred. Kaže, kada je cvet bolestan, ne menjaš cvet, menjaš okruženje. I to je to, ako jedna biljka nema plodno tle da raste, neće rasti. I osušit će se, ili će ostati u tom uzrastu u kom je. Ista stvar sa udruženjima pacijenata, sa roditeljima u krajnjem slučaju pojedinačno, i ista, čak rekao bih mnogo teža na nivou nečega, neke institucije, bilo da se ta institucija zove bolnica ili nekako drugačije. Kada nisi kadriran, kada ti nisu jasne granice u kojima operišeš, zapravo ne znam koja je od te dve srpska reč, nijedna verovatno, ne usuđuješ se da ideš dalje od svog prostora, svog nekog stolića, svojih nekih pacijenata, svojih nekih dijagnoza. I opet, zato je važno sistemsko rešavanje stvari, zato što ti lekari koji se bave tako retkim slučajevima moraju da se osete podržani, inače neće moći da pruže najbolju neku. Tome služe ekspertski centri, recimo. Međutim, i ovo, evo sad uz svoje izbegavanje da ulazim u to zašto lekar ovako ili onako, ovde ima jedna stvar koja je potpuna činjenica, jer sam je čuo nebrojeno puta s nebrojeno strana, od strane struke, od strane lekara. Kada počneš sa njima pojedinačno ili u grupi da pričaš o ekspertskim centrima i kažeš ekspertski centar, to je mesto koje omogućava, za retku bolest, to je mesto koje omogućava da pacijent ne putuje, nego da putuje ekspertiza. Dakle, ako si ti u Kliničkom centru Srbije na dermatologiji i treba zubar da te pogleda, ne ideš preko puta na kliniku po snegu kao što je danas ili po vrućini kao što će da bude u avgustu, nego oni dođu tu. Fizički ili virtualno, nije bitno. Mislim, ako smo nešto naučili od korone, to je kako da pritisnemo dugme na Zoomu. Mute i slabo znamo i dalje, ali ostali dugmići znamo kako bar da uključimo, jel? I, dakle, svi lekari do jednog su rekli, pa mi to već radimo. I moj odgovor na to svaki put bio, ali diskusija se nije nastavila zato što ta diskusija nije na nivou lekar, odnosno struka, udruženje pacijenata, to mora da bude obuhvaćeno zakonima i setom pravilnika. Moj odgovor je uvek bio možda, ali ne sistemski i ne sistematično. Vi to radite jer ste studirali sa Perom sa drugog odeljenja. Da. I vi ste dobri s Perom sa drugog odeljenja. Ali Pera možda nije ekspert za nekoga sa retkom dermatološkom bolešću koji je stomatolog umeđu vremenu. I to je prvi deo stvari, a drugi deo je opet vraćajući se na onu priču oko toga koliko za 10 godina smo saznali za termin retke bolesti, ali je
ali donosioci odluka pre svega nisu stigli da se updateuju oko toga šta to zapravo znači. I onda smo došli u situaciju da kada su se imenovali centri za retke bolesti, a bilo je jasno napisano zato što sam znao šta će da se desi, to je znali smo iz NORPS-a šta će da se desi, da ne može da se imenuje centar za sve retke bolesti zato što to ne služi ničemu, jer su retke bolesti etimološki ovako i onako različite, jel? Najrazličitije. Bez obzira na to, prvo imenovanje centara je bilo centre za retke bolesti. I to je onaj moj primer koji, evo, nisam dugo iskoristio, mnogo ga volim, pa ću da iskoristim ovu priliku sa sve širenjem ruku, nadam se da je ovaj objektiv dovoljno širok. Dođe osoba s retkom bolešću u klinički centar, kao centar za retku bolest, stane na onaj parking koji je u stvari nekad bio heliodrom, ali eto, tu parkiraju svi, i kaže, gde ću sad? Jer mu ne znači ništa centar za retke bolesti. Pritom imamo primere iz okruženja, zapravo vrlo jednostavne. Referentni centar kao medicinska ustanova je nešto što postoji i u našoj nomenklaturi. Problem je što oni koji donose odluke nisu shvatili da retke bolesti ne treba da isključimo, nego da ih uključimo u ono što već postoji, da pokušamo da adaptiramo sistem, a ne da rušimo i gradimo od nule. U Zagrebu na Rebru postoji referentni centar za, ne znam, karcinome ovoga ili onoga i isto tako referentni centar za urođene bolesti metabolizma, koje su grupa retkih bolesti, koje se leče na istom mestu sličnim terapijama i tako dalje i tako dalje. Kod nas je bilo mnogo lakše da, checkbox čekiramo, da kažemo dan time što smo rekli centar za retke bolesti. Da, razumem. I kako onda lekar da se snađe u tome, kada vidi da nije podražan da napravi iskorak? Jasno. I možda i pravi trenutak da razgovor krene u onom smeru, a to je da ni slučajno ovde ne bi trebao da proveva bilo kakav drugi kontekst, osim toga da bilo kakvo poboljšanja i bilo kakvi neka nada se ne može graditi bez toga da zajedno funkcionišu i da zajedno rade ka poboljšanju udruženja pacijenata, struka, odnosno lekari i sa druge strane država. I da bez sinergije i koordinacije svega toga nema teorije da se nešto desi ili može da se desi onako sporadično ili ovo sad što je bilo kao sa checklistom dan, a da nije sistemsko rešenje. Tako da je ta komunikacija i saradnja jako važna i negde, nije da ću prvi put sada izgovoriti ovde u ovom prostoru, to je da mi je zaista negde ideja da u perspektivi ovako sede i ispred udruženja pacijenata i da sedi i direktor kliničkog centra ili ne, znači neke ustanove i da na licu mesta razgovaramo i da napređemo komunikaciju, jer nema teorije da se nešto reši bez razgovora i bez koordinacije svih zainteresovanih strana. Zapravo ono što mora da se dogodi, da bi se to dogodilo, je, kako da kažem ovo, a da, nije, zato što nije pipavo, samo pokušavam da nađem odgovarajući termin. Neophodno je da se prevaziđe barijera koja je postavljena oko struke ili oko institucija, u kojoj oni na svako pitanje odgovaraju kontranapadom, jer smatraju da je napad. Bravo, da. U tome je suština. Zato što ti i ja, ili ti sa zapravo bilo kim iz bilo kog udruženja, možeš da vodiš razgovor u kome mi kažeš, meni se dopada, ne dopada, hajde da prodiskutujemo ono što smo radili i ono što ćemo raditi u budućnosti. I većina ljudi upravo, i to je strašno, zato što svi mi smo samo roditelji zapravo, došli smo iz različitih okruženja, imamo različite razvojne puteve i tako dalje, pa opet smo u puno slučajeva zapravo mnogo više u stanju da sednemo zajedno, pa tako je NORPS nastao. 7 potpuno različitih udruženja. I sad možemo opet kao još jednu od bajki i legendi iz tog perioda da pričamo kako su se oni mnogo svađali tada. Možda, ali oni su se saslušali i napravili nešto zajedno. I to je onaj problem. Momenta kada možeš da dovedeš ovde direktora, nebitno, kliničkog centra, ministarku zdravlja i tako dalje, koji diskutuju sa tobom, koji čuju i daju svoje mišljenje, a ne daju samo svoje mišljenje, tog momenta možemo da napredujemo. I ja se bojim da smo daleko od toga. Pa jesmo, ali evo i sad
vraćamo se, to je ono, jedan lup tema. I veština koju mora da ima i to udruženje pacijenata sa, kako bih rekao, ili roditelj koji ima primarni interes i ima najveći interes da se te stvari rešavaju, takođe treba da posjeduje seti komunikacionih veština i svega ostalog i da poznaje neki okvir koji može se kreće. A onda se vraćamo na ono što sam te pitao, pa smo se načelno složili, profesionalizacija. Jer nekada su zaista te veštine potrebne da bi nekome se obratio. Posebno ovaj moment u kome si rekao, kada se sprovode neke terapije i kada se treba da neki lek ili nešto da se nađe na pozitivnoj listi ili da lekar da tu svoje mišljenje, a da to nije lek koji direktno utiče na život i smrt, nego da utiče na kvalitet života. Koja onda samo po sebi dovodi u jedno pitanje i diskusiju da li opredeliti sredstva za lekove koji se tiču nečijeg preživljavanja ili opredeliti sredstva za nekog kome će da se unapredi kvalitet života. Čak tu, pošto sam štreber donekle, čak i definicija zdravlja i zdrave osobe se promenjala. Nije samo nedostatak bolesti, nego sve opšte, to je definicija Svetske zdravstvene organizacije. Tako, koja je promenjena pre izvesnog godina, zašto je pre bilo binarno, ili si zdrav ili si bolestan, a sad je to jedan kompleksan pristup i zato i komunikacija prema donosiocima odluka treba da bude, kako da kažem, zahteva jednu veštinu prezentacije, šta to sve znači. Koja nije binarna, da iskoristim taj termin, zapravo. To je mnogo šire od prosto zdravlja ili prosto bolesti. Zapravo, rešenje je vrlo jednostavno i mislim, smejaćeš se, ali sam ubeđen da je rešenje vrlo jednostavno. Kada ima dovoljno sredstava odvojenih za lečenje, onda ne postavljaš to pitanje. Onda ulaziš u ono u šta ulaze bogate zemlje. Kad kažem bogate zemlje, pričamo o zemljama neko imaju mnogo veći BDP ili ne znam šta, jer uvek ćemo svesti tu priču o tome kako Srbija ima mnogo niži BDP, čak i od Hrvatske i tako dalje. Zemljama koje raspolažu svojim budžetima tako da znaju šta su za šta dali. Jer mi ne treba da pričamo tu o tome da li terapija pomaže kvalitetu života ili životu i smrti, nego šta konkretna terapija može da uradi u konkretnom slučaju. Kad pričamo o retkim bolestima, najčešće su to jedine terapije koje postoje. Dakle, ne poredimo terapiju za bolest levo, koja postoji već 15 godina i sada je u 5. generaciji, sa nečim što se tek pojavilo. Poredimo to da je za tog pacijenta kome se to nešto tek pojavilo, to najbolje što postoji u ovom momentu. I mislim da je u tome negde suština. Jasno, ajde da se vratimo malo na tu zajednicu retkih ima. Negde, i ovaj deo razgovora ću zlopotrebiti na nekom ličnom nivou, pošto i sam sebe nekad često pitam zašto mi ovo treba, ali spremio sam još jedan citat, ali ajde neću citat sa tvog bloga. Slobodno neću kafu umeđu vremena. Aha, dobro. Ajde u stvari hoću, zato što, eto, bukvalno su kao da su rečenice koje sam pisao ja. Kada prvi put saznaš da nešto tako strašno, kao što je dijagnoza neizlečive bolesti, bitno je da pronađeš slične. Ljude u istoj situaciji, oni koji su spremni da podele svoje iskustva. Tako sam i ja, baveći se time, kako da pomognem svom detetu, počeo da upoznam jedan svet za koji nisam imao pojma da postoji. Jednu Jelenu koja uprkos tome što može da pomera samo prste jedne ruke završila fakultet, jednu Draganu čiji sin ima urođeni nedostatak imuniteta, jednu Anu koja ne može sama da hoda niti da se očešlja, divno piše, jednu Mariju koja je rešila da napusti posao da bi se posvetila tome da svom sinu obezbedi terapiju. Zbog svih njih vrlo brzo sam shvatio, retke bolesti nisu samo moj sin koji je dobio terapiju, retke bolesti su svi ti divni ljudi, sve najrazličitije potrebe koje imaju, najčudnije prepreke sa kojima se suočavaju. Kako ti Davore sada sa 10 godina i svega ovoga i ove perspektive i malo onako jedne distance izgleda to uranjavanje i prosto svi ti ljudi, sve te priče. Takvih, ja sam ih upoznao za ovih, od kada sam upoznao, više puta sam rekao, Bojanu Mirosavljević, upoznao priče, pa to i Ivano i tebe i neke za koje nadam se da će ovde gostovati. Kako ti sve to izgleda? Zato što vi ste ti koji ste zaista pomerali i pomerate granice. Vaša vrednost i u tom kontekstu ima i ovaj moment koji se zove za zajednicu retkih bolesti,
a ono što ja pokušavam da prenesem nekoj široj zajednici, to je emisija Rera Šera. Koliko je ljudska snaga, volje i mogućnosti samo kad si uporan. Ima jedan moj kolega s kojim sam radio u pozorištu, koji me užasno mnogo, mislim, svi su me zapravo u tom mom okruženju užasno mnogo podržavali u tom periodu kada je to sve sa Borisom počelo. I ima jedna stvar koju je on rekao nekoliko puta i nije jedini, ali on mi je onako ostao kao neko ko mi je bio blizak, zato što mislim da nije shvatao koliko je to istovremeno, koliko zapravo to meni lično bilo povređujuće, a to je, ja ne znam šta bih ja radio sam u toj situaciji, ja to ne bih mogao. Nemaš pojma da li bi mogao ili ne bi mogao. Ne znaš zato što prosto ne znaš. Ja isto nisam znao da li bih mogao. Ja sam se sticajem okolnosti našao u ovome zbog, kao što reče prvi citat, 2 genetske greške koje su se susrele, ali nisam našao snagu. Našao sam način da iskoristim ono što imam u sebi. Aha. To nije pitanje snage. Mi imamo onoliko snage koje imamo. Iskoristimo je za ovo i ono. Iskoristimo je da se posvađamo oko parking mesta, ili da se cenjkamo na pijaci, ili kada imamo priliku, možemo da iskoristimo za nešto konkretno. Što, opet, prevazilazeći okvire Rera Šera, ne moraju uopšte da budu retke bolesti. Da li su to zeleni, da li su to crveni, plavi, nije bitno, mislim, kad kažem tako, zapravo ulazim u domen i političkih partija, ali da, u nekom najčistijem obliku politička partija je nešto u šta veruješ i za šta se boriš. U neke ciljeve, u neke... Nebitno koji su, mislim, to. Kao što rekoh, ne treba da uopšte ulazimo u politiku, ali baš zato dajem najekstremniji primer nečega što je postalo skoro pa ružna reč ovde. Ali, mislim, šta god daje tvoj domen, ako imaš sklonosti nečemu, a moje sklonosti su bile tu, samo su se otključale u životu, da se Boris nije desio tako kako se desio, ja bih možda dan danas i dalje radio u istom tom pozorištu, jedan posao koji obožavam, ali koji je uključivao da ja sedim iza nekog stakla i pritiskam neke dugmiće u toku neke predstave i povremeno dam neki savet oko toga kada treba i koliko glasno da ide muzika i zvučni efekt. Pojednostavljam taj posao, ali recimo. Međutim, kažem, nije pitanje nalaženja snage u sebi, pitanje je toga da se potencijal koji je u svakom od nas iskoristi, a nekad ne može, a neće da se iskoristi samo od sebe. Iskoristit će se zato što je neko pročitao moj blog, zato što je neko pročitao tvoju knjigu, zato što je neko čuo ovo, ili zato što je neko imao lični problem i krenuo ceo taj svoj razvojni put od početka, bez ovoga što smatram na neki način prečicama, u dobrom smislu. Da. I zapravo nisi uopšte svestan koliko je emotivno za mene to što si pročitao. Filip, Marijin sin je preminuo. Marija je radila sa mnom kao predsednica Norpsa godinama, imali smo sjajan odnos i dan danas imamo divan odnos. I njena borba konkretno je podsjetnik toga da je na čistom srpskom bittersweet sve to što radimo. Neće svi pobediti, neće svi dobiti lek. Čak i kada dobiju lek, možda neće da radi kako treba. I mislim, to znam da iz nekog razgovora koje sam i sa tobom, ali i sa tvojom suprugom vodio, kad uđeš u priču o leukemiji, uvek ti kažu, 80% je stopa preživljavanja. Da, šta je sa onih 20%? I to je nešto s čime se borimo svi na tom pojedinačnom nivou. Ali je isto tako podsjetnik da ta Jelena i dalje funkcioniše tako kako funkcioniše, da prevodi knjige, da je aktivna na društvenim mrežama, da vodi maksimalno ispunjen život, čak bih rekao, u smislu toga koliko ima prilike da ode na neka kulturna dešavanja koje obožava,
mnogo je bolja od mene, da je momak koga spominjem sa primarnim imunodeficitom radio koreografiju za jednu predstavu koja se pre neko veče igrala u Bitefu i ne samo to, da moram da spomenem i Irinu Ivanu, evo sad kad smo već, sad smo name dropping krenuli, ali da, zaista u toj ekipi zapravo ima nebrojeno ljudi, ali eto, Irina koja me potpuno prvi put kad smo se sreli razoružala svojim crnim smislom za humor. Irina je bila ovde, ne znam koliko se zapravo to video, njen crni smisao za humor, ali njen crni smisao za humor je posledica toga te njene želje za životom na svakim način. Svojim životom i životom koji ona ulaže u to da ta deca koja su kod nje u roditeljskoj kući dobiju najbolje moguće. I Ivana koja je donela opet jednu dozu i ona će da kaže da sam ja kriva, ali ja znam odlično da je ona kriva profesionalizaciju NURBS. Jer je došla, bez obzira na svoj problem, i rekla ja ću da iskoristim ono što ja znam da radim ovde. I to je suština, ne treba da se pretvaramo da znamo da radimo stvari koje ne znamo, treba da tražimo pomoć, treba da budemo zajednica. Ne možemo biti pojedinci, možemo biti pojedinci, ali to ne ide daleko. Pravu stvar si rekao i valjda je, nisam to tako sagledao, ali evo sad te vrlo pažljivo slušajući, valjda je sam onda ja osetio da moj doprinos svemu tome može biti što mislim da o tome treba da se priča i da se vide, tako da valjda eto da radimo ono što najbolje znamo. Da, ova percepcija da nemam snagu veće od drugih nego da sam samo odlučio ili napravio prosto da iskoristim u nekom drugom smeru. Ne ja, nego mislim prosto, jer mi se jako sviđa, odnosno tako onda daje svima jednaku šansu. Donekle. Da se motivišu i da se pokrenu, ali to mi je jedno od izazova koje sam ovde pitao skoro svakog sagovornika, to je kako da ljude negde pokrenem, jer jako zavisi od inicijativa, jako zavisi od angažovanja, u sve ono što smo pričali, dalje profesionalci, da li su neki skills, skup veština koje možda napred, ali jako zavisi od inicijativa, jako zavisi od organizacija, jako zavisi od onog stava, da li će udruženje da izađe, da kaže, da pita. I evo sada, ovo će biti, kako da kažem, postavljeno ovaj sadržaj, ja se nadam da kada ga neko bude gledao za godinu dana, kada budem izgovorio roditelja decu sa hondroplazijom, neće biti da se oni bore da se deca imaju terapiju, nego da to se već sprovodi, ali da se sve to svodi na jedan jako, da je potrebno da se pokrene. To je u stvari ovdje početak svega. Ima, evo sad vraćajući se na poslednju stvar koju sam rekao vezano za Ivanu i profesionalizaciju. Ivana je imala jedan pristup koji ja opet sa onim egom koji je bio na limitu zdravog i nezdravog, vrlo često i s druge strane, potpuno otvoreno. Ne da nisam hteo, nego sam smatrao za gubljenje vremena, odnosno suviše sporo, daj da radimo, daj da dobijemo rezultate odmah. Ivana je imala taj pristup u kojem je rekla, čekaj bre, ima ljudi koji su profesionalni u ovome, ajde da ih zovemo da nam pomognu. I upravo je, ima ljudi koji se profesionalno bave organizacijom organizacija. Tako je. Koji objašnjavaju ljudima kako organizacija funkcioniše. Sve to kažem da bih se vratio na osnovno ovo što si rekao, kako motivisati ljude. Zapravo, oni koji se bave organizacijom, bilo preduzeća, bilo organizacija, pogotovo organizacija, razumeju da postoji nešto što sam već pomenuo, piramida potreba. Jer ti moraš da imaš obezbeđene osnovne potrebe. Da si zdrav, da si sit, da si suv, da bi mogao da se baviš ostale. Da si pomogao sebi, da bi mogao da pomogneš drugima. Mislim, karikira malo, ali zapravo jeste, to je... Nije, to je vrlo precizno. To, i onda dolaziš do toga da puno ljudi zastaje na tom koraku, ja sam pomogao sebi i svojoj porodici. Mene je to dugo ljutilo, ali sad, sa ovom mudrošću, jel, mogu da kažem, ne ljuti me, to je potpuno normalno. Nismo svi stvoreni za sve.
Da. Nismo isti, zato nismo robot, nismo chat GPT, nego smo individue za sebe i radimo ono što najbolje umemo i nekima od nas je čast, zadovoljstvo i lako da prevaziđemo to da napravimo podcast, da prevaziđemo to da izađemo kod Rade u Hronici, a nekima je čast i zadovoljstvo što su skrenuli pažnju na svoje dete da bi rešili problem za sebe i ono što mogu da izvučem kao zapravo vrlo pozitivnu stvar iz toga, jer je činjenica skretanjem pažnje na sebe, čak i u jednoj ovako maloj sferi, skrećeš zapravo pažnju na širu tu javnost. Dakle, čak i kada ti izađeš i kažeš imam dete sa tim i tim i meni treba da se reši problem, to obično napravi onaj talas, kao kad baciš kamenčić u vodu, koji izazove, butterfly efekt. Da. Efekat leptira, gde leptir mahne krilima negde u Brazilu, a to napravi buru u San Diego. To. I zapravo sam, kao i obično, skrenuo sa teme, ali sam samo hteo da kažem da su u ovim, idemo dalje, nemam pojma šta sam hteo da kažem, nešto je bila nekako završna fraza, ali to je to. Onda ovako. Pre nego što postavim pitanje koje postavljamo svim sagovornicima, nekad se zaborim... Poslednje pitanje je da li si platio parking? To ćeš vidjeti. To ćeš vidjeti poruku. S obzirom da je 10 godina prošlo, da li ima nešto što te nisam pitao ili imaš potrebu da kažeš, prošlo je, u novembru je bilo 10 godina, bila ideja da se u to vreme negde vidimo, ali bože moj, možda će da bude postavljeno negde 28. februara. Da li ima neka stvar koju sada sa ove distance 10 godina, a da te niko nije pitao, ja ti dajem prostor. Da li ima nešto što me niko nije pitao? Pa zapravo, evo, krenuli smo od nečega što nisam izgovorio ulazeći ovde u studio. Rekao sam kako sam u tom periodu, kada sam pokušavao da se preprofilišem iz prosto roditelja deteta u nekoga ko vodi organizaciju, beskonačno i besomučno pitali i bilo na početku, bilo na kraju svih gostovanja koje sam imao, a kako je sada mali Boris? I taj prelaz mi je bio strašno mučan, zato što nisam hteo da pričam o mom detetu. Hteo sam to negde da ostavim po strani iz puno razloga. Prvo, to nije primer svega u retkim bolestima. Znamo da je to jedan domen koji obuhvata niz simptoma, niz problema, niz uzrasta i tako dalje. A drugo, želeo sam da nekako pokušam da stavim jasno na znanja da nisam samo to. I u stvari, kad kažeš da li ima neko pitanje koje mi niko nije postavio, pa ne, u stvari ima strašno puno pitanja koje mi niko nije postavio. Zapravo, pre neki dan sam u šali nekim francuskim prijateljima, pošto sada živim u Francuskoj, na srpskom krenuo da deklamujem ono što sam verovatno izgovorio 2,5 miliona puta najmanje, a to je retka bolest je, retkih bolesti ima toliko i toliko i tako dalje. I shvatio da ja dan danas u pola dana i pola noći to mogu da kažem bez ikakvog problema, zato što mi je toliko puta postavljeno. Dakle, spektar pitanja na koji zapravo odgovaraš je uvek bio strašno sužen. Razumem. I sve to da kažem kako u stvari ovde sam neizmerno zahvalan na prilici da proćaskamo ovako, zato što mislim da smo pokrili strašno puno stvari iz nekih uglova u kojima u drugim, kraćim formatima, s ljudima s druge strane za koje moraš da se potrudiš da razumeju uopšte o čemu pričaš. Nemaš vremena, jer potrošiš ogromnu energiju da uopšte vratiš razgovor na nešto smisleno. Bio sam jednom gostovao na TV Happy-u, gde se voditelj, svi znamo na koga mislim kad kažem Happy voditelj, probudio u jednom momentu i rekao, a šta su to retke bolesti? Jesu to neke tropske bolesti? I tu je razgovor otišao dođevola, ne zbog njega, nego zato što ja nisam hteo da pustim, jer bez obzira što je publika
takva kakva jeste za Happy, ta publika je isto naša publika u smislu toga da širimo svest o retkim bolestima. Da. I opet se vratiš na definiciju. A došao sam da pričam konkretno tada o nekom događaju koji smo organizovali. Ali vratiš se na početak i u stvari ono gde sam ovde najviše zahvalan i što ne moram da se vratim na početak, što možemo, da, vrtimo se u krug, negde su teme iste, sve proizilazi iz iste klice. Sve iz jednog drugog, da, preliva ide iz jednog u drugo i mislim da smo to uspeli da dočaramo. Ja ću biti srećan ako recimo neko ovo bude slušao kad bude muka da trči sat vremena, pa kao evo odsluša jedan podcast od sat vremena recimo. Da, pa negde kada smo, analiziranje ljudi koji slušaju, ali evo i kao što si, ti si te reči napisao, znači 2012. godine, tako. 2012. godine, a evo čitaju se danas i pomažu nekim ljudima, tako da i ovaj sadržaj, kad se nekome ukaže potreba ili prilika, kako god, verujem da može, znam da ćemo biti od koristi. Pitanje koje postavljamo svima, a to je, koja je tema? Dobro, koji se retko priča u javnosti, u društvu, a misliš da bi trebalo više u Srbiji? Ja mislim da znaš moj odgovor zapravo, bez obzira što nisi pitao, ne, ja hoću, naravno, nije nikakva fora da tebe nateram. Mada sam sklon tome da pokušam da okrenem razgovor ovako kad sam s ove strane mikrofona, mada smo ovog puta obojica svako sa svoje. Pa ja zapravo i dalje mislim da se ne priča dovoljno o retkim bolestima na kvalitetan način. Priča se, znamo šta su, ali da li znamo šta ćemo sa njima? Da li znamo iz svakog mogućeg ugla? Da li znamo kako će udruženja pacijenata da se razvijaju u ovom momentu? Da li znamo kako će struka odgovoriti na zahteve neminovnog razvoja tehnike i tehnologije koji se ne odnosi samo na lečenje, odnosi se na dijagnostiku isto tako, negu generalno i sve ostalo, i da li smo zapravo doprali do donosioca odluka na takav način da oni ne koriste retke bolesti kao pohvalu za sebe, na onom najbazičnijem nivou, kažeš retka bolest i uradili smo i niko ne ulazi u suštinu, nego da li razgovaramo o suštini stvari. I odgovor je ne, te zbog toga moj odgovor da li razgovaramo dovoljno o tome, ne. Da li je moguće to promeniti? Da, apsolutno. Moramo negde da počnemo. I mislim da ovaj podcast isto čini korak u pravom smeru. Neke stvari će biti malo lakše promeniti, neki ljudi malo bolje slušaju, neki malo manje. Ali uz dovoljno pritiska, a ovo govorim čak u onom fizičkom smislu, kao dijamanti se stvaraju od ugljenika pod pritiskom, uz dovoljno kvalitetnog pritiska, pa dobit ćemo te dijamante. Dobit ćemo, a i evo, rekao si više puta u toku ovog razgovora, da se neke stvari se prosto rešavaju ne brzinom kojom želiš i kojom očekuješ, ali da su sve ovo procesi. I znam da se stvari menjaju i da li može brže i da li može bolje, da li je to pravi smer, to jeste svakako prostor za razgovor, ali da se stvari pomeraju, da će se pomerati, da to radimo zajedno, u to nema sumnje, tako da ti još jednom hvala što si izdvojio vreme da dođeš u Reren Share. Naravno, hvala na pozivu još jednom.